sad mi Ponekad samo želiš da podigneš granicu. Želiš veći izazov, pa makar izgledalo nezamislivo. Ok, mali uvod. Duša, Mladen i ja ne volimo ljuto i prag našeg uživanja u ljutini je oko 80 do 100 Scovilla. Tu spada ljuti kečap. Dok Saki voli ljuto i njegova granica ide do 2500 Scovilla, a mutni i opasan igrač. Kaže da je probao i navodno uživa u paprikama u rangu od čak 6000 Scovilla. Ali budimo realni, to nije bitno, jer paprika koju jedemo danas pod nazivom Ghost Pepper stoji na skali od 855.000 do čak 1.041.000 Scovilla. Ovo je jedina priprema koju radimo. Dobro. Ta priprema se zove Niko se drugi leg ne za pripremao. stomak. Ovo se zove pilula koja spašava život. Isto stomak. A nemamo vodu, jel? Al da. Šta kažeš? Dušane, kako se osjećaš prije ovoga izazova? Jako nervozno. Da li Ja misliš- sam apsolutno, cijele nedelje, od kako je stigla paprika, apsolutno se blokirao iz mozga. Znači ona stoji pored mene, ja ko da ne postoji. Volim ljuto, ali verovatno ne volim ovako ljuto. Da li si spreman? Ne. Ćao ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu projekta da danas snimamo Ghost Pepper Challenge ili najljuta papričica na svetu. Ovo je najlegalnije što smo mogli da nađemo. Gledali smo par snimaka na internetu i prekinuli smo na pola da ne bi odustali. Stvarno nas dogovorimo, stvarno pojesti cijelu. Da, Čekajte ljudi, umrećemo zaspeno! Za gašenje imamo Goranu, a za našu propast. Jedino što dobro u svemu ovome sam čuo da jako ljute paprike leče rak. Čekaj, gledam mucu mi 120 otkud Ajoj! ljudi, povlačeš se? Jako peče već. Ako ste gadljivi, čisto da se obavestim, ostatak klipa će biti malo eksplicitniji, tako da upozorenje gledate na svoju odgovornost. Ja! Druga polovina! Čekajte, nemoj. Nije, ljudi, čekaj. Ljudi! Gledaj, to sam na Šta nije jasno?